Mirjana Lazarević je predsjednik ovog biračkog mesta i snimili smo, počelo je glasanje u 7 i 8 minuta. Kakva je bila procedura, da li je sve u redu? Da, sve je u redu, spremni smo bili, dočekali smo prvog glasača i krenuli dalje. Šta je bila obaveza prvog glasača i uopšte zapisnički? Ona procedura dolaženja, sprej i šta je znam ostalo, da popuni kontrolni listić i onda naravno svoj listić. I recite nam, na ovom biračkom mestu koliko ima upisanih birača? 1486. Da li ste organizovali sve prema preporukama i što se tiče maski, što se tiče paravana, procedure? Da, sve je to na svom mestu. Imamo maske i rukavice za birače koji dođu bez toga. Znači, odmah na ulazu će dobiti masku i rukavice i onda dalje prosleđuje. Preporuka je da se drži rastojanje. Recite nam kada je reč o biračkom odboru i proširenom sastavu. Trudimo se koliko imamo mogućnosti da napravimo to rastojanje, prosto koliko nam dozvoljava. Da li su svi tu? Da, tu su. Do 8 časova je otvoreno biralište, tako kako se uputstva? Do 8 časova, u 8 zatvaramo biračko mesto, prebrojavanje glasačkih listića, tako da. Svi koji se zateknu u 8 sati ovde moći će da... Naravno, u 8 ko se zatekne tu, on će moći da glasa, posle 8 znači nema više ulaska. U 7 časova i 8 minuta počelo je glasanje na jednom od najvećih biračkih mesta od 40 u opštini Aranđelovac. Biraju se narodni poslanici. Prvi glasač je ubacio kontrolni listić. Poranili ste, vi ste... Ja sam Radisav Popović. Ja godinama glasam od 7 do pola 8, znači u ranim jutarnjim časovima i posle toga sam slobodan. Glasao sam zato što je to moja građanska dužnost, ja sam je ispunio, a od glasanja očekujem sve najbolje. Najbolji da pobede, a glasanje da bude pošteno i regularno. To bi bila meni glavna...